Mi želimo da svi građani Beograda, bez obzira da li će biti u Lazarevcu, u Stepojevcu, u Padinskoj skeli, Besnom foku, u Ripnju, bilo gde, da imaju prvo te osnovne i elementarne uslove, a da onda se dalje diže kvalitet života i onima koji žive u centru. Dakle, ova situacija je sada potpuno nepodnošljiva, koncentrisan je kapital na jednom mestu, koncentrisana su radna mesta, koncentrisana je administracija, sve je koncentrisano, dok je 3/4 građana Beograda u potpunosti zaboravljeno.